Evo, ovo je kontakt koji mi nastavljamo sa KRIB-om, najvećim udruženjem poslodavaca Bugarske, kao ugovorna okružna privredna komora Pirot. Veoma smo zadovoljni, to je udruženje veoma jako, ima u tom udruženju više od 800.000 upošljenih, 12.500 kompanija i oni imaju 3/4 izvoza Bugarske njihove kompanije. Tako da je to veoma respektabilno udruženje, oni su došli danas, prvu posetu smo mi njima napravili prošle godine kad smo formirali komoru Pirota, a evo sada je to uzvratna poseta. Danas ćemo dogovoriti, prvo se predstaviti koja je ugovorna okružna privredna komora Pirot, koje su naše kompanije, obići nekoliko kompanije i razgovarati o tome kakvi su modaliteti saradnje sa KRIB-om. Ima tu puno raznih stvari koje možemo zajedno da uradimo i u svakom slučaju nama je drago da mi kao jedna potpuno mlada komora imamo mogućnost da potpišemo ugovor o saradnji sa najvećim poslodavcima i industrijalcima u Bugarskoj.